Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Sve za Android. Imam par pitanja za vas. Da li volite da koristite Facebook na vašem telefonu? Volite. Da li volite da ga koristite non stop? Volite. A zašto se onda žalite kada vam ponestane rama, ili kada vam se pokoči telefon, ili kada vam nestane baterija? Pa to je sve zato što koristite Facebook. Koristite neke druge aplikacije koje nisu oficijalna Facebookova aplikacija. Te aplikacije su Folio, Tinfoil, pa čak i oficijalna Facebook Lite je bolja od prave Facebookove stranice. Imate još mali milion takvih aplikacija preko koga možete koristiti Facebook, ali će da vam troši mnogo manje rama i mnogo će manje da vam troši bateriju nego originalna Facebookova aplikacija. Razmislite, da li vredno imati pravu Facebookovu aplikaciju i mučiti se, pogotovo ako nemate više od 1 GB rama. Poslušajte me, iskinite te aplikacije poput, rekao sam, Tinfoil, Folio, znači imate na Google Playu razne te aplikacije koje su napravili drugi ljudi, ali možete ih skinuti kako biste koristili Facebook. Verujte mi, obrišite originalnu Facebookovu aplikaciju i vidjet ćete velike promjene. Ovo je bio kratak klip, nadam se da ste naučili dosta toga, to jest trebalo bi da naučite da obrišete Facebook, zato što možete koristiti Facebook preko drugih aplikacija i da trošite mnogo manje rama. Vidimo se.